S obzirom na to da sve više i više koristimo digitalne uređaje i internet, povećan je procenat tog digitalnog nasilja. Najbolji način zaštite je prevencija i edukacija. Druga stvar, ukoliko se desi da dođe do digitalnog uznemiravanja, do bilo kakvog uznemiravanja ili nasilja, neophodno je zabeležiti bilo kakve poruke ili bilo koji sadržaj koji je neprijatan i najbolje je obavestiti osobu od poverenja. Dakle, najbolje roditelje, eventualno nastavnike ili prijatelje, bliske prijatelje i rođake. Digitalno nasilje je sve ono što stvara nelagodu, a dolazi iz primene digitalnih tehnologija. Da li je reč o komentarima fotografija, drugim nekim postupcima na mreži, to je već širok korpus aktivnosti koji ukazuje na digitalno nasilje. Dakle, bilo koja aktivnost putem digitalnih uređaja, s obzirom na to da su društvene mreže postale jako popularne, to digitalno uznemiravanje može doći putem društvenih mreža, preko odgovarajućih fotografija, preko odgovarajućih informacija, odnosno dezinformacija. Takođe, u poslednje vreme su jako popularne Viber grupe. Cyberbullying ili vršnjačko nasilje se najlakše širi putem tih Viber grupa, jer vršnjak kada pošalje grupi, koje je zapravo njegovo odeljenje, on je obavestio sve učenike tog odeljenja o nekoj, da kažem, situaciji, o nekom događaju, koji opet uznemirava vršnjaka o kome se zapravo radi. Šta znači bezbedno korišćenje interneta? Kako decu naučiti da bezbedno koriste internet? Dakle, bezbedno korišćenje interneta jeste zapravo posećivanje bezbednih sajtova. Izuzetno je bitno naglasiti da prilikom kreiranja profila na društvenim mrežama deca treba da prihvataju za prijatelje samo ljude koje poznaju. Deca moraju shvatiti da to nisu pravi prijatelji, da su to virtuelna prijateljstva u virtuelnom okruženju. Ono što je jako bitno je podstaći decu na razmišljanje o svojim postupcima na internetu. Dakle, pre nego što dete pošalje poruku, treba da dobro razmisli kako bih se ja osjećao kad bih dobio ovakvu poruku, kako bih se ja osjećao ukoliko bi neka moja fotografija bila objavljena na mreži. Takođe, kada objavljujemo fotografije, uvek je bitno razgovarati sa osobama koje su na fotografiji i dobiti njihov pristanak za dalje distribuiranje fotografija.